Neću podržati ovaj zaključak, ne zbog samog zaključka, već zbog toga što je on deo politike Evropska unija nema alternativu. Kada su pre 200 godina naši osnivači moderne državnosti u Marićevića i Jaruzi zajedno sa mojim Šumadincima kretali da stvaraju državu, i tada Otomanska imperija nije imala alternativu. Kada su pre 115 godina Srbi odlučili da ne budu deo Habsburške monarhije i njihovog spoljno-političkog plana, i tad je izgledalo da ta imperija nema alternativu. Znači, Briselska imperija takođe sada nema alternativu po tome kako nam se predstavlja, pa na kraju i ovaj zaključak i svo podređivanje izveštajima te Evropske unije i njenih komisija je neka vrsta nečega što se nadovezuje na ovo što je predsednik Skupštine lepo rekao, pominjući Sandžake, a to je vodanje opanaka. Ne znam da li znate šta je vodanje opanaka, ali naši preci su nekada morali, kada dođu age i begove u njihovu kuću, da uzmu da vodaju opanke po dvorištu. E to poniženje koje su odbili pre 200 godina mnogo liči na ono što danas mi doživljamo kada Lajčak kaže da će nam on prekrajati ustav. Ovaj ustav u kome piše da je Kosovo i Metohija u preambuli neodvojivi deo Srbije. I mi svi ovde znamo nešto o čemu ne pričamo, ali ja mislim da treba da se kaže, bar zbog one polovine naših građana koji ne misle da Evropska unija nema alternativu. A to je da odluka o tome da li će Srbija biti deo Evropske unije ne zavisi od nas i naše volje. Da će to oni odlučiti onda kada to njima bude odgovaralo. U ovih 20 godina im nije odgovaralo i zato smo imali neprekidna pomeranja, neprekidna uslovljavanja. Jer jednostavno, zašto bi oni nas preuzimali na odgovornost, zašto bi morali da nam daju neke beneficije koje daju državama koje su deo Evropske unije, kad sve svoje interese preko beogradskih vlasti ostvaruju u našoj zemlji, u našoj privredi, u našem narodu, a za to ne moraju ništa drugo da nam daju. I tih 9 milijardi koje pominju, koje će uložiti na Balkanu, Zapadnom Balkanu, to će otići mnogim državama, pa i nekoj Albaniji, nekoj Makedoniji, državama koje nisu bombardovali, u kome njihova vojska nije okupirala deo teritorije, pošto NATO je vojska i Evropske unije. Državama u kojima nisu posejali osiromašeni uranijum. Jer kada bi neko ko predstavlja Srbiju u razgovorima sa njima rekao, izvinite gospodo, vaša intervencija je bila mimo odluke Saveta bezbednosti. Ona je bila kršenje svih međunarodnih pravila. I možda postoji neka obaveza da platite štetu koju ste napravili. Da li bi onda ovih 9 milijardi na bilo šta ličilo? Znači, priča o tome da demokratija stanuje u Briselu je laž. Tamo ona ne stanuje. Jer je ta demokratija iz Brisela i ignorisala makedonski referendum koji nije hteo da prihvati ovo što je urađeno od njihove države. Ta briselska birokratija nije mesto koje vodi računa o socijalnoj pravdi. Znači, u Briselu nema ni socijalne pravde. O tome kako se odnose prema nezadovoljnim svojim građanima gledali smo godinu dana kako francuski policajci na demokratski način objašnjavaju žutim prslucima šta je demokratija i šta je poštovanje tuđeg mišljenja i načina da se drugčije misli. E sad kad sve ovo pogledate, vrlo brzo ćemo doći u situaciju da se postavi pitanje, a šta ako oni procene da nam treba da za godinu dana mi uđemo u Evropsku uniju i odluče da nas prime? Šta ćemo onda mi da kažemo, vi iz vladajuće koalicije, pred svega prijatelji Srpske napredne stranke, šta ćete da kažete svojim biračima kada oni budu rekli, pa čekajte, normalno je, ulazite u Evropsku uniju, ali bez Kosova. Mi do sad kupujemo vreme i vi tu ništa niste drugčiji ni krivlji nego oni pre vas. Ali oni neće nama dati da kupujemo vreme kada oni budu odlučili da postanemo deo Evropske unije, tog trenutka će da kažu da Kosovo ne može da bude deo Srbije. Šta ćemo onda da radimo? Kako ćemo onda da se suprotstavimo kao što smo se pre 115 godina suprotstavljali u carinskom ratu Austro-Ugarskoj koja nas je izolovala jer računala da njena privreda, da Srbija zavisi od njene privrede. Tada smo imali prijatelje koji su nam pomogli da pobedimo u tom carinskom ratu, ali zato što smo bili svesni da 2/3 izvoza i uvoza ne sme da zavisi od jedne neprijateljske sile kakva je danas Briselska unija. I mene samo interesuje naivno pitanje koje znaju predstavnici naše države, koje poštujem kao predstavnike naše države, bez obzira što se politički s njima ne slažem. Kakav je to osjećaj kad dođete pred čoveka koji glumi ozbiljnog čoveka, a predstavlja briselskog diplomatu, i kažete mu, vidite gospodine, od 2013. do danas, 7 godina, ono što ste vi potpisali, niste ispunili u briselskom sporazumu. Znate, kad bi u nekom
privatno-pravnom odnosu s nekim potpisali neki ugovor i da vas on 7 godina vuče za nos i da vi s njim pričate, ja pretpostavljam da je to veliko poniženje. E, zato što mislim da je vreme da odustanemo od tih poniženja, neću glasati za ovaj zaključak i mislim da je vreme da počnemo ozbiljno da razmišljamo šta ćemo raditi onog trenutka kada oni budu odlučili da nas prime bez Kosova i Metohije, sa demokratskim standardima koje su pokazali u odnosu prema Makedoniji, sa onim demokratskim standardima koje su pokazali prema žutim prslucima i da ne postavimo još najstrašnije pitanje, ono što se desilo u Makedoniji vrlo skoro, a to je da su od njih zahtevali, članica Evropske unije, Bugarska je od njih zahtevala da okupaciju Makedonije u Drugom svetskom ratu ne zovu okupacijom, nego administrativnim upravljanjem. Šta ćemo kada nama Hrvati kao članica Evropske unije budu rekli možete u Evropsku uniju, ali da kažete da Ustaše u Zemunu i Sajmištu nisu bile okupatori, nego su bile administratori. Šta ćemo onda da kažemo? Gospodine Glišiću, morate da završite. Hvala. Samo da pojasnim. Znači, uvažena ministarka me nije razumela u par stvari, mada je zanimljivo ova razlika u stavu između nje i ministra spoljnih poslova. Jeste nešto zbog čega ja, kada se tiče, znate da nisam obožavatelj ni Srpske napredne stranke, ni vlade, nisam ni glasao za nju, ali kad se tiče spoljne politike, spreman sam da priznam da je to možda jedina spoljna politika koja u ovom trenutku sad može da se vodi. I u tom smislu nisam replicirao ministru zato što u mnogim stvarima bi se s njim složio i neke stvari priznajem da se rade kao jedino moguće i da ova priča o tome da mi moramo ići u evropske integracije, kad kažem evropske, mislim na integraciju u Briselsku uniju. Iz prostog razloga što smo u situaciji da nam 2/3 ekonomske saradnje zavisi od njih i da smo mi sada stvarno kao neko ko je stavio grlo pod nož razbojniku koji mu je upao u kuću i koji hoće da mu otme nešto, a mi sa pozicije nekoga ko drži grlo na njegovom nožu pregovaramo i znamo da ne smemo baš da mu kažemo sve što bi trebali da mu kažemo o tome kako se ponaša, jer bi mogao kroz te 2/3 ekonomije koja nam je vezana za njih da nam napravi takav haos u zemlji da ne možemo više nikakav oblik suvereniteta da odbranimo. I zbog toga sam i na neki način kao upozorenje poslao to da mi pod hitno moramo da radimo, da se izvučemo iz te zavisnosti od Evropske unije. Ali to je jedan segment. Ovaj drugi segment tačno pokazuje da ministarka, uvažena ministarka, pripada jednom drugom krilu protiv koga se ja politički borim, a to je onaj deo koji smatra da je, pre svega nismo se razumeli u nekoliko stvari. Ja kada sam pominjao Marićevića Jarugu, ja sam rekao da je neko tada našim predsima govorio da Otomanska imperija nema alternativu, ali oni su svojim činjenjem pokazali da Srbija nema alternativu. A druga stvar, kada sam pominjao Makedoniju i Albaniju, nisam ih uopšte pominjao u pežorativnom smislu, već sam hteo da naglasim nešto što je vrlo bitno i što se vraća na ovaj koncept da li je Evropska unija mirovni projekat. Jeste, ali za sebe, ne za nas. Njena vojska nas je bombardovala, njena vojska nas je razbijala. Znači, nisam rekao da su Albanija i Makedonija u pežorativnom smislu neke tamo, nego to su zemlje koje će dobiti njihovu pomoć kao i mi, a nisu bile bombardovane, nisu zatrpane osiromašenim uranijumom. I to je nasleđe te Evropske unije. Pri čemu, još jednu stvar hoću da kažem. Vladane, izvinite, nemate više vremena. Ja znam, ali s obzirom da su uglavnom mi se obraćali, samo da završim ovu rečenicu. Znači, ja smatram da je Vidite Srbija... Vidite koliko sam tolerantan, to je stvarno... Ja smatram da je Srbija baštinik evropskih vrednosti, ja se takođe zalažem za evropsku Srbiju, ali mislim da Briselska unija nije Evropska unija i bar nije za Britanca. Ja ne mogu da verujem da vi mislite da Britanija i nije deo Evrope.